beži. Jeco. Jeco, pazi, ne srušite nešto. Ajmo pesmu. Beži, tamo kod torte. Jeco, beži tamo kod torte. Jeco, kod torte, jel? Masa, kod torte. Kod torte beži. Ne dire, ne dire. Ne dire, Nema blizu. Najljepnije si da se skupi više dima. Najljepnije. Neću da uradim. Evo, a neku pesmu dobro, ajde. Vidi onu našu. Vidi onu Ja našu. izgleda da sam u Boki. Ja gledam, ja sam vesam. Skladite se. Jer ne mogu da šim. Amo,